A bilo bi suviše da ja to radim. Ajde da vas pitam nešto. Ko je najmlađi? Ko je najmlađi? Teško. Dođi. Gde je Viktor? Neka dođe je Viktor. Evo ja prepuštam Viktoru i drugarici da oni otvore ako se slažu. Kako da? Evo Teodora i Viktor će da otvore. Evo i ti si, dođi. Vaše je da kažete da su igre otvorene, može? Ajde, 3, 4. Igre su otvorene. Igre su otvorene.